Za ljubitelje ekstremnih sportova, nevladina organizacija Outdoor In iz Zubinog Potoka u saradnji sa alpinističkim odsekom Beograda organizovala je trening za početnike u alpinizmu. Prema rečima instruktora Stevana Obradovića, za ovaj sport, kao i za sve ostalo, najvažnija je ljubav, a ne hrabrost kako bi mnogi pomislili. Pa recimo da je najbitnija ljubav prema svemu tome i neka, kako bih rekao, normalnost samog čoveka, dakle da ide i da stvarno uživa umesto što će da ide i da, jel te, što se kaže, da se pokazuje pred drugima i da samim time pravi gluposti. Mislim da je to definitivno najbitnije, da uživa stvarno u tome. Prave stene su rizičnije, pa je za početnike najbolje da osnove sportskog penjanja nauče na veštačkoj stazi, odnosno u zatvorenom prostoru. Ovde je naravno sve pripremljeno unapred, napravljeno onako što se kaže po našim željama. U prirodi je stena takva kako je majka priroda napravila i prosto ona diktira te hvatove i konfiguraciju, odnosno težinu za penjanje. Sada, mi na tim popularnim mestima gde vidimo da nam je zgodno, unapred pripremimo penjalište, čak i na prirodnoj steni, pa se bušilicama postave ovi ankeri da bi se to bilo mnogo bezbednije. Oko 10 početnika svoje prvo znanje o alpinizmu steklo je upravo na današnjem treningu. Ono što ih je podstaklo za ovaj sport je adrenalin. Jedan od jako korisnih kurseva, naučiti osnove, znači šta je oprema, koju opremu koristimo, te tehničke neke stvari, tehnike penjanja, mislim jedan zaista neočekivano izvanredan kurs. Znači, ja sam oduševljena, meni lično prija, ogromna je doza adrenalina pre svega, znači popeti dobro, ovo je veštačka stena za sada, ali imat ćemo mogućnost izlaska i na pravu stenu. Obuku osnovnog sportskog penjanja ili alpinizma prošla je i ekipa RTK 2.